Superheroji čuju svet naziv je humanitarne akcije koja je pokrenuta sa ciljem da se podigne svest o postojanju kohlearnog implanta i njegovim dobrobitima za decu i odrasle sa potpunom ili delimičnim oštećenjem sluha. Prvo veslanje je humanitarno, trajaće 3 dana. To organizuje upravo udruženje, a sve će se to održati na Dunavu u periodu od 20. do 22. juna. Kako je sve osmišljeno i kako protiču pripreme, reći će nam inicijator humanitarne akcije Vanja Melnik, osnivač udruženja organizacija osoba sa kohlearnim implantom Bojana Vidić i personalni trener fitnessa, zbog čije nesebične podrške ideja postaje realizacija, Milica Popović. Sve tri dame su sa nama u studiju. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro nam došle i evo imamo tu čast i priliku da najavimo ovu prvu lepu humanitarnu manifestaciju na vodi, ako možemo tako da je nazovemo. U pitanju je humanitarno veslanje, pa da malo otkrijemo detalje. Vanja, može. Divno, hvala vam puno na pozivu i na podršci. Mnogo nam znači. Ideja je nastala iz lične želje i potrebe da se malo više sazna i priča o kohlearnom implantu u Srbiji. I ja sam poslednjih godinu i po dana razmišljala kako bih mogla svoje veslanje rekreativno na stand-up pedal, odnosno na sub dasci, da iskoristim za tu priču kohlearnog implanta. I onda smo se Bojana i ja povezale. Ona je osnovala udruženje OOKI, organizacija osoba sa kohlearnim implantom. I tako nekako ta ideja je tinjala i negde lična želja i moja je bila da 3 devojčice koje su jako drage mom srcu, a korisnici su kohlearnog implanta, da se njihovo, kako kažem, da mi nekako uradimo nešto, da pripremimo teren, da one kad krenu u školu to ne bude nepoznato. Kao što svi znaju za naočare, tako mi želimo da svi znaju šta je kohlearni implant. I često se dešava da se, recimo, da se roditelji jave da im je dete izgubilo implant na ulici, negde u igri ili ko zna zašto, možda ih je neko iznervirao pa su ga skinuli i bacili. I da ljudi prosto znaju kome da se obrate i tu onda nastupa u stvari Bojanino udruženje sa njihovim ciljevima i misijom i čitavom vizijom. Kako da ne, Bojana, vi ćete učestvovati ili samo navijati? Navijam. Dobro. Dosta od mene. Dobro, pretpostavljam da će vam ova humanitarna akcija puno značiti. Koliko je bitno za sve one koji imaju problema sa sluhom? Tako je, apsolutno, zato što malo se zna o tome. Ima oko 800 implantiranih u Srbiji. To je jako mali broj sa obzirom na to koliko ljudi imaju problema sa sluhom generalno, a nemaju nikakve prave informacije. Kako može da se reši taj problem i na koje sve načine može da se reši i gde da se obrate i kome da se obrate. I iz toga postoji to udruženje jer želim da svi znaju o tome. Naravno, koliko implant pomaže? Pretpostavljam puno. Jako puno. Da, meni je život ću krenut na paske skroz od kako imam kohlearni implant, a to je od prošle godine. Jer sam imala gubitak nagli sluha pretprošle godine i onda sam palio depresiju i svašta. Što ide uz to, a ovo me je vratilo u život, u bukvalnom smislu. I da sam prisutna među čujućim svetom, a ja to želim svima, pogotovo deci. Da, mnogo je značajno svakako da se vrate u svakodnevicu svi koji imaju oštećenje sluha. Tu nam je i Milica koja je verna podrška i vetar u leđa, da kažemo za to dobro veslanje. Koliko, Milice, je važno da se pripremimo fizički i da budemo spremni da bismo izdržali? Evo, u planu su 3 dana i 180 kilometara, je li tako, ukoliko ne grešim? Pa da, u planu su 3 dana i 180 kilometara. Krenut ćemo od Bezdana u blizini Sombora. I plan je da za ta 3 dana dođemo do Novog Sada. Sada u proseku bi trebalo da veslamo nekih 60 km u toku dana. Sada vidjet ćemo, neki dan će to biti malo manje, neki dan malo više. Vanji, meni je potrebna priprema, ali ljudima koji budu hteli da nam se pridruže taj poslednji dan i da veslaju sa nama, neće biti uopšte toliko potrebna fizička priprema. Poslednji dan će se veslati od Begeča do Novog Sada i svi ljudi koji budu želeli da nam se pridruže bit će obezbeđene sub daske i mogu taj poslednji dan veslati sa nama. Vanja, ovo su upravo gledamo, jesu fotografije iz Venecije. Sad dok ne budemo vidjeli, naravno, 20. juna, ove sveže fotografije sa Dunava, šta se to dešavalo u Italiji?
Da, ja sam sad došla iz Venecije pre dva dana. Bila je regata sa 2000 plovila i oko 12.000 ljudi. To je 47. regata koja se održava u Veneciji. Njihov cilj je da se, kako se to kaže, spreči veliki broj motornih čamaca koji oštećuju sam grad. Bilo je prelepo, stvarno. Mislim, bilo je mnogo napornije. Čarobne su i fotografije, da evo gledaci imaju priliku i dalje da vide i vi da se prisetite. Da, jako je bilo lepo i Srbije je išlo nas 20 i tu smo vozili kajake. 90% se veslalo otvorenim morem, ostalo je bilo kroz kanale grada i taj dan je bio stvarno najlepši, ostalo je bilo dosta naporno, ali jako lepo i ono što u celoj priči najlepše u stvari što vas svi ti ljudi nekako teraju i motivišu da ne odustanete. Ja sam već na drugom satu snimala video gde sam kukala, pa na petom satu sam htela da odustanem, ali nemate gde, jer ste na sred mora i kao vi morate to da izgurate. I to je sve negde i sa ovom akcijom, mislim, Milica kaže, mi ćemo izgurati 180 km 100%. Ja govorim, ja više od 50 po danu nisam veslala, ne znam. Ona je vrlo ambiciozna, tako da vidjet ćemo kako će to sve ići. Mi želimo da to uradimo, pa sad. Bojana kao verni navijač, šta kažete? Ko će uspeti? Hoće, garantujem. Da. E sad, nema odustajanja. Nema odustajanja. U stvari, to je čitava... ideja. I da. Svaki cilj koji, odnosno svaki kilometar koji pređemo je ostvaren cilj. Tako da ja nekako radim na tome sama sa sobom da i ako bude 170 km da je to okej. Okay. da se ne kritikujem što nije 180. Hoćemo objasniti šta znači kilometar zavesla je za 1000 dinara. Da. E, to znači da svaki naš kilometar kompanije ili individualna lica mogu da kupe i da mi nekako onda veslamo umesto njih. Znači, ako neko neće da vesla, a želi da donira udruženju, može da kupi koliko god želi kilometara. I to, taj kilometar zavesla je za 1000 dinara, će važiti cele ove godine, cele sezone, zato što mi u planu imamo još, šta imamo... Budimpešta. Budimpeštu 15 km kroz grad ispod mostova, to će biti jako lepo u septembru, i Ohrid 27 km. I sad kad mi saberemo sve te kilometre, to bi trebalo da bude, plus naša individualna veslanja koja će se dešavati po Srbiji, trebalo bi da bude 333 km. E, pa lepo. Da. Ujedno taman i pozivamo sve kompanije da se priključe, pogotovo kada znamo da je cilj, ono što ste sami rekli, kupovina ovih aparata za decu. Evo, Bojana, da samo vi, evo, za kraj da zaokružimo tu priču, kažete, s obzirom to da vi imate ovakav jedan aparat, koliko je novca potrebno skupiti od prilike? Za ugradnju implanta oko 25.000 eura. A ovaj spolni procesor koji ja imam, te kreću od 11.000 pa na više zavisnosti od modela. Zato što ima i najnoviji koji je iskuplji, jel? Ali on ima bolje opcije u njemu, tako da ima skupi. Dobro, u svakom slučaju akcija postoji, misija je fantastična, pogotovo kada se, evo kao što smo rekli, uzme obzir to da se novac prikuplja za decu. Jeste, i za decu i za odrasle svakako motiv je jak. Želimo vam da u svemu tome istrajete i pratimo vaš svaki... korak zapravo zavesla je. Morate doći i vi da probate. Naravno, ispratit ćemo vas taman tog 20. juna. Evo, zvanično obećanje. Evo, da, dolazimo i priključujemo se i humanitarnoj akciji. Hvala vam najlepše na izvenom vremenu. Hvala i vama. Hvala vam.